Gde ste ljudi? Dobrodošli u zadnju epizodu Ark Survival Evolved-a na ovoj mapi. Danas ljudi idemo na Rockwell-a, tako je. Ovu mapu smo toliko brzo prešli da ja ne mogu da verujem. Mislio sam da će biti mnogo duže kao ovo preparation i to, a zapravo sam jeboti speedrunalo lol. Evo ga, sad je 86. dan. 90% day, 10% night. E sada, kod nas ovime Glossaurusi. Evo ga, sad možete pogledati šta sam sve poneo. Imamo znači ovo sve, tako je. I ovdje u ovom folderu imam emoe. E sada ljudi, jedno što nam fali od ovih stvari za teleportovanje kod ovog Rockwell-a, to je Nameless Venom. To ćemo lijepo skupiti tamo, mislim tu ćemo na brzaka skupiti jer će se oni lagano stvoriti. Nego, nije mi sve jedno ljudi, pošto ovaj boss fight je valjda najteži među ovima koje sam radio, tako nešto, ali ipak lakše je zbog toga što ne igramo na oficijalu. Da igramo na oficijalu, mislim na official settingsima, bilo bi još teže. E sad moramo da prebijemo ove tu likovi i ja koliko ih je, brate, šta je ovo? Pa nisam ja vidio, sad će mi bez veze otići puno helta. Daj samo barem jednog Megalosaurusa da bacim dole. Daj da se okrenem, evo ga Megalosaurus. Ajde prebi ove likove. Hvala brate, ja ne nisam teo pumparicu uzeti u ruke. Uglavnom imamo 1103 emoa za pumparice i poneo sam čak i pištolj emoa. I šta sad ovaj moj Megalosaurus radi, zašto lik njih ne napada? I ovaj tu drugi Rogdarik se zabio ovdje. Svaka mu čast brate. Ajde, gdje je moj ovaj debil? Ja sam se ovdje sad zaglavio. Okej, odglavio sam se, evo te. Sad bez veze primam damage, ono, treba bi da čuvam health za Rockwell. Ajde bre Megalosauruse, gdje si? Ne vidim ti uopšte da radiš damage-a. To, tako se to treba raditi. Bravo, sada prebijemo Nameless ove. I da uzmemo njihov Venom. Ja se nadam samo da će mi oni dati Venoma malo. Malo više, pošto će nam trebati dosta puno. Treba će nam 20 da sumonujemo Rockwell-a. I treba će nam dosta, barem jedno 10 da imamo kod Rockdrake-a. Pošto Nameless Venom, ja Nameless Venom daje 100 health ovom Rockdrake-u kao. Da, evo samo da vam pokažem pumparicu ako niste gledali prošlu epizodu. Ova jedna ima 242.7 damage-a, a ova ima 242.2 damage-a. Ova pump action shotgun ima dosta mali damage, ali šta da se radi, treba ćemo jedno 13 metkova potrošiti da bismo mogli jedan tentacle da ubijemo, tako nešto otprilike. Nego ja ću metnuti ovom mom Rockdrake-u disable resource harvesting. I isključio sam ovaj kraj sickness, tako da ćemo sad moći lagano sve ove da bacimo. E, ovaj je dobio Nameless Venoma, dobro je. Ovo ćemo lijepo metnuti u tribunal. Koliko će nam trebati, nemam pojma, ni sam. Evo, idemo ovdje i sada lijepo sve metnemo. Bum, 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 bum. I moram jako paziti da slučajno ne stisnem da idem odmah na Rockwell. Fali nam još 13 Venoma. Šta me sad napada? Aha, još ovih nema su, okej. To nam nije problem, sad ćemo ih mi lagano prebiti. I mogao bih ja uključiti light, zapravo neću uključiti light, jer onda Nameless-ovi neće htjeti doći. Da, aj bacimo još ove ostale Megalosauruse ovdje. Bum. I ja kako imamo puno Megalosaurusa, ali dobro je. Tamo ćemo lako moći, znači nije baš lako da ćemo moći prebiti Rockwell-a, ali razumijete me šta sam teo reći, sad bez veze ovdje prijam damage od ovog malog cigana. Nameless-a glupog. Ali dobro što nas napadaju sad, jaj. Napadnite ovog. Ovaj tu damage-uje mog Megalosaurusa. Evo te sad bez veze. Mi otišu ovih 2000 health-a. Ajde idite na agresiv. Prebite ove ostale Nameless-ove. Molim vas. O jebote, ovo sve neki max level Nameless-ovi, šta je ovo vre? Jesu bacili još Venoma? Nadam se da jesu. Ovdje nema, ovo ćemo baciti. Da me ne zbuni. Da li ima vamo Venoma možda? O, imamo 4. Jel ima još? Uff, ima joj dosta puno. Da li ima vamo u petom? Vamo nema. Ok, sad samo moramo da pazimo da ne stisnemo da stvorimo kao Rockwell, znate. Koliko nam još fali? 3 Venoma. I onda ćemo jedno 20 skupiti za Rockdrake-a. Da bi lik mogao da se healuje. Oh my god, druže. Tresem se ljudi, nije mi sve jedno. Majke mi. Shit. Jaoj, oh my god. I htio sam vam ljudi reći, na ovaj Extinction ima da ponesemo Poison Wyvern-a. Onda možda budemo otišli na Scorched Earth, ne možda nego ću otići na Scorched Earth da te imamo ovako van kamera jednog Mantisa. Pošto nam Mantis jako trebati zbog elemenata i tih ostalih sranja, znate. I pored Mantisa i Poisona ima da ponesemo
bazilijska i možda još nešto budemo poneli. Sve zavisi. Sad lijepo još ove ostale da metem. I sad ćemo svima metnuti disable ally looking i disable resource harvesting. Da ostavim to. Ajde ostavit ću ponekad da ono pojedu malo mesa. Da se malo healaju, znate. Ajde ostavit ću. Ili da ne ostavim? Ajde ostavit ću. Ostavit ću disable resource harvesting. Nego hoću samo da vidim. Dobro, ovaj enable ally looking je sklonjen. Behavior, dobro je. Behavior. Dobro. Moramo sad kod svakog da pogledamo da li je disablean ally looking. Šta sam sad stisnuo? No. Disable following. Jer sam isključio. Enable following. Nemam pojma, valjda sam isključio to. Što sam slučajno stisnuo. Ok, da vidimo dalje. I ovo tu. I ovom tu je isključeno. I ovom tu. Ovaj tu ima level up. Evo ti, druže, moju mil damage. Oh my god, tresem se, ljudi. Shit. Nije mi sve jedno, stvarno. Daj da pogledam još na ovom, dobro je. Sad ćemo otići malo sa Rogue Drake-om da skupimo. Ne ima Svenoma. Evo vam tu nije isključen. Evo ga, disable ally looking. Tebi je li isključen? Behavior. Čekaj. On čak ni nema taj. A, ima, dobro, ali sam mu disable-o. Ok, ti da li imaš? Ne, access inventory, nego... Ok, enable ally looking. Tebi je isključen isto. I tebi je, dobro. Inače, poneli smo bulldoga koji ima 7000 charge, ljudi. To bi trebalo biti dovoljno lolo, valjda. Evo ga, imamo 3 namesano. Sad bismo već mogli spavnovati Rockwella. Ali nećemo, samo ćemo metnuti vamo. Idemo još malo da skupimo namesano s ovim Rock Drake-om. E, aj sad da vidimo gdje možemo naći na namesove. I by the way, ljudi, ima da bacim jedan par hazard suita. Da bi bio malo brži. Aj, nemojte biti na agresiv, nego budite na attack my target. To je malo bolje. Ujebote. Ja nisam to trebao raditi zbog toga što sad neću moći vidjeti koji je uzo nameless Venom. Ako smo uopšte dobili od njega, trebali bi da jesmo dobili. Ok, nije to baš gramatički ispravno rečeno, ali šta da se radi. Mislim da ga je ovaj ubio, pošto vidite ima malo mesa i to, ali nije dobio nameless Venom. Izgleda se nameless Venom samo dobija od Alfi, a ne vjerujem da samo od Alfi dobije. Ajde, nađemo još malo ovih namelessova. Treba nam. Ajmo, nema s ovih 10, evo ga, stvaraju se, dobro je. Ajmo, dođite vamo, tu sam. Samo sam vaš. Gle, koliko ih je jebote. Šiš, druže. Mogu bi samo jednog ovog Rock Drake-a metnuti na attack my target. Onda ćemo znati ko ih napada i ko će uzeti nema sve novoje. Ajde, možda to ćemo raditi. Behavior, attack my target, tako je. Tačnije, your target, ali... Your se odnosi na mene. Dobro, nije bitno. Ajde sad da prebijemo veliko je. Ajmo, 18. Dođi vamo. Idi ga. Ajde. Što neće li da napada? A evo ga, tek i sad odlučio da krene da napada. Ok, mi ćemo njega ostaviti da napada. Eno ga, tamo se stvara još nema sve, što je dobro. I ja, meni se spoilovo ovaj focal chili. Dobro, zato sam napravio 4, pošto sam i mislio da će mi se dosta puno spoilovati. Ajde. Ubi ga već više, šta ovom treba pola sata da ubije jebene namelessove? Nemam pojma, daj da skočimo samo ovako preko. Ovaj nameless alfa mislim da je ladno, max level. Dosta mu treba da se ubije. Gledajte koliko se njih još ovdje stvara, i aj druže, šta je ovo? Alfa je bio, nije bio max level. A ja bio ubeđen da je max level. Lol. Dobro, ono ga tamo još jedan. Ajde, prebij ovog još, Rock Drake-u. Gde je? Ajde, 18. Napadni ga. Evo ga, tek sad čovjek setio napasti. Ajde vidimo samo, ili zapravo ne možemo sad vidjeti koliko pumparica ova dila. Ova dila valjda 1100 damage-a, tako nešto, ova 1500. Tako da će mi minimalno 10 trebati ovih shotgun ammo-a za jedan tentacle. Minimalno, znači. Još ako budemo promašili, ja se stvarno nadam da ćemo imati dovoljno ammo-a. Ja, imamo, by the way, 254 medical brew-ova, lol. Možda sam ga malo pretero, ali dobro, šta da se radi. Od viška glava ne boli, ljudi. Ajde, Megalosauruse, hoćeš ubiti ove. I koliko ih je već više, samo se stvaraju novi i novi. Koliko ovaj mu ima health-a? Ja, već mu otišlo puno health-a. To mi se baš i ne sviđa. Aj, jaj, pa koliko je nameless ovo ovdje? Ok, hoćete me prestati više napadat nameless-ovi. Nope, evo ga. Stiže još jedan. Oh my god, ne mogu da verujem.
I hoću samo ovog mog Rock Drakea metnuti na pasiv, dobro na pasivu je. Pošto ako slučajno me nešto skine sa sedla dok jašem Rock Drakea, da ne bi on sad odleteo tamo negdje da ubija ove dinosauruse, nego da ostane na mjestu, znate. Ajde više, koliko je nameless ova ovdje, bože. Gle, još se stvara njih. Ne mogu da verujem, stvarno sam ostao bez reči. Koliko ovom mom Rock Drakeu fali healtha, jao, 3000, ne 3000 nego 2000 mu fali. Ipak i to je dosta puno. Jesu me sad ostavili konačno? Izgleda jesu. Ah, konačno. Evo ga, 4 nema s Venoma ovdje. I da vidimo koliko ima ovaj. Volko malo. Ej, jaoj. I jaoj, ali zapravo to je stvarno malo. Mogao si malo više, znaš, skupiti, vrate moji. Barem jedno 10 više, ono. Bilo bi dobro. To ćemo sve metnut vam u ovog našeg Rock Drakea, ili imaš još? Da vidimo, ne ima više lik. Ima primitive sword, ali zato ima mesa koliko hoćeš je. Šta me napadaju ove likovi još uvijek, hoćete me ostaviti? Šta sam ja vama skrivio? Ne kontam stvarno. Ajde Megalosaurus se prebiga, da ne primam bez veze od damage-a. Koliko imaš healtha ti? Dobro, on ima dosta puno. Ali, ja nemam i... Gle, ovo, još se njih stvara ovdje. Molim vas, ne, znate šta ćemo raditi, boli me ovo, uključiti u light sad, kojih jebe već više. Oh my god, stvarno me nerviraju, daj da vidim samo, je skupio još malo Venoma, nije. Dobro, valjda će biti ovoliko dovoljno. Kad mislim valjda, stvarno se nadam. Joj. Gdje da ostavim ove krajopodove? Ajde, ostavit ću kod onog naranđastog, pošto mi više neće trebati. Ajde, neću da držim kod mene jer me samo oteža, bez veze. Evo ga, neka ide kod ovog tu lika. Jel trebam baciti ja neki armor? Ili je dosta brzo ovako da se krećem? Nemam pojma, valjda je. Ajde, nećemo ipak da skidamo ništa sa sebe. Tačnije, nećemo ništa da bacamo. E sad, neka svako ide na pasiv. Tako da da. Ajjoj! Koliko već traje ova epizoda? Odužio sam je na maks. Jebi ga ljudi. E, ovom bulldogu ću uskoro level up. Mrzim je sad da čekam. Oh my god, držite mi ljudi palčeve, sad ćemo uskoro da idemo. Metnut ćemo vama ove Megalosauruse da se premeste. Dobro, mogli ste možda tamo, eto tamo, može, ajde unfollow sad. Dobro, e sad da vidimo lepo, jer je sve tu, tu je, i prije nego što stisnemo, hoću samo da prebrojim koliko ima creature-a. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. What? Ovaj moj bulldog se da ne računa? A mislim da se on računa. Nadam se da se računa. Ne bih volio da se tepeam tamo bez mog bulldoga. Mislim da je konačno došlo to vreme da krenemo. Oh my god. Možda bih mogao baciti ovaj armor što imam na sebi. Ili da ga ostavim. Nemam pojma. Ajde, ostavit ćemo ga, nekoga. Ali onda ako prebacim ovo ovdje, vidite, previše sam težak. Možda bih stvarno mogao baciti nešto. Ili da prebacim Hazard Suite ovdje i onda kad stignem u Rockwell Arenu... Ne znam, stvarno ne znam. Koliko ima ovaj moj healtha? Ajde malo da konzumujem ovog. Šta fali? Ništa ljudi! Ajde mi da krenemo. A neću ovako da krenem što... Nemam, brate, ovog stamine. Tačnije ne stamine, nego sam spor. Jer imam previše stvari, jel mogu nešto da bacim? Aj baću ovo meso, šta će mi ovoliko mesa? Evo ga, ovoliko je sasvim dovoljno. Bukvalno, ne treba mi više. Sad koliko sam brz. A dobro, sada, okej. Aj ljudi. Držite mi palčeve! Aaaa, shit jebote, nije mi sve jedno. Tresem se! Ali, probat ćemo ga prebiti. Da, ja ću samo sići sa Rockwella i kad stignemo do tamo, onda ću ga uzjehat. A shit. Daj da konzumujemo ova sranja, dobro je. Oh my god. Srećno meni. Ajoj. Idemo. Ok, šta se desilo? Treba malo da se lude mapa. Dobro, šta da se radi? Ajde, teleport. Nemoj samo da mi se sad kreša igrica. Okej, evo nas ljudi, brzo uzjaši Rock Drakea.
Ja, uspeli smo, dobre. Oh my god, vidi tekstura kako je. Oh my god, masivan je lik. Oh shit. Krenite na njega. Idi tamo, idi tamo, idi tamo, idi tamo. Oh my god, okej, okay, ljudi, sačekajte samo da obučemo ovaj moj armor. Koji je najbolji, brzo samo da prebacim kod sebe. Ovaj, ovaj i ovaj. I već me lik krenuo udarati, shit, please, nemoj to raditi. Molim te, šta sam ti ja skrivio, čoveče. Daj brzo da obučemo ovaj armor i da... Dobro, je li dobro, nemam pojma da li je dobro. Koliko, šta mi fali od armora? Fali mi ovo sranje. Evo, već me krenuo ovo napadat, begaj odavde. Sad ćemo ljudi krenuti ovo. Već sam loše krenuo, koliko treba? 3, 4, 5, 6, jo, 5 nam treba, dobro da vidimo još. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ajoj, druže, pa ja ću sve vrijeme morat bežat odavde. I što mi se ovo pojavilo, jaoj? Repetiraj pušku, bre! Shit! I ubio ove... Oh my god, ubio ove bulove, molim te. Dobre. Čekaj, koji je najjači sad ovdje bul, nemam pojma, ja ne zanima me. Idemo ljudi, mi samo... Oh my god, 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 oh my god. Oh my god! Ajoj, ovo će biti ljudi zanimljiva borba. Nemoj samo da me lupiš, nemoj da me lupiš, nemoj da me lupiš! E, mora me lupit lik. Oh my god, otišlo mi već puno helta. Ajde, dobro, ovaj mrtav. Ajmo, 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 ajmo. Joj, lupit će me, lupit će me, lupit će me. Jer me lupio. Nemam pojma da li me lupio. Repetiraj pušku, dobre, sad ubijemo ove bulove. Okej, prebili smo ih. Idemo sad ljudi dalje. Ova bitka će biti predugačka, ali šta da se radi. Vidio ovo, došao mi još jedan bul. Ajde, moramo samo da prebijemo pipak. I moramo se čuvati od njega. Znači moramo, ne smemo biti previše blizu njega. I zašto mi se ovo sad otvorilo, nemam pojma, ajde samo repetiraj pušku. Moramo znači da budemo dosta udeljeni od pipka. Da me ne bi udario, da ne primamo bez veze damage, znate već. A i pipak može da baca kao neke munje. Tako da i toga moramo da se pazimo. Te munje mogu nas dismountovati sa dinosaurusa. Tako da i to je jedna opasna stvar. Oh my god, ajde, prebi ga. Ajde im samo koliko damage diluje ovo sranje. Ne, vidi ga, udarilo me. Pa da li je moguće da ovako malo dila damage-a? Dobro, ubili smo ga. Mislim, ovaj pipak. Ajde, repetiraj pušku. Što neće da se repetira, nemam pojma nija. I zašto mi se ovo otvori, ne znam, stvarno. Oh my god, ljudi. Ovo je teško za sada. Baš sam loše krenuo. Nisam trebao ovako krenuti. Shit, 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 shit. Ajde, prebi ovo sranje. Govnarsko. Vidio sam i dolazi ovaj bull glupi. Jaj od Rockwella. Repetiraj brzo pušku, ajde, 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 ajde. Vidio ovo, šta mi se sad otvorilo? Nemoj mi se otvarati, molim te. Oh my god. Jesmo prebili pipak već više. Evo ga, prebili smo ga konačno. Oh my god, okreni se Rock Drake-u. Dobro, okrenuli smo se. Da imamo samo, okej. Okay. Prati nas tu dosta puno ovih loptica. Samo da lupnem ovako jednom. Dobro, sad repetiraj. Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Ti mi se nemoj više otvarat, molim te. Ne znam što se ljudi ovo otvara. Ne znam šta stisnem pa se otvori. Morat ćemo se sve vrijeme kretati jer kao što vidite, kao prvo jure me lopte, kao drugo jurit će me i riperi. I sva ostala sranja. I nemaju su ovi i... Dobro, samo nemaju su ovi riperi i ove loptice. Ajde, smo prebili, nisam. Tačnije, nismo. Ajde samo da uzmem ovaj tu Explorer Note. Ajde, jesam ga uzeo? Jesam, dobro. Pusti se sad Explorer Note, a idemo da bijemo ovo. Sranje od Rockwella. Ova epizoda će fora trajati 50 minuta. I zašto mi se ovo otvara već više? Šta ja stisnem da mi se to otvori? Ne kontam. I zašto se ne pokazuje damage? Ok, sad se pokazuje. Trebamo izgleda malo da se približimo. Samo da se okrenemo malo. Okej. Pukni ovo. Dobro je. Udarili su me malo ovi bolovi, ali dosta nam je već i helta otišao, što mi se baš i ne sviđa. Shit, oh my god. Ajde, prebi pipa glupi. Ok, prebili smo ga, sad samo još jedan pipak ljudi. I onda možemo, tačnije, mogu onda Megalosaurus i da biju Rockwella. Oh my god, lik je stvarno ogroman. Inače ljudi, ovo je drugi najveći boss iz ove igrice. Ajde. Umri već više glupi pipku, koliko smo već izgubili metkova, već smo 100 metkova izgubili.
Oh my god. Ajde. Ok, prebili smo ga. Aj sada. Ne, otvorilo mi se ovo sranje ponovo. Repetiraj. Jel napadaju ovi? Ajde, napadajte već više. Oh my god. Ajde, skoči tamo, Rock Drake-u, vidi ga. Kreni se, molim te. Ajde još malo da ga damage-ujemo koliko možemo. Ajde, ajde, okej, damage-ovali smo ga koliko smo mogli. Ujebote, dosta lik brzo pada. Ali problem je što sad kreće drugi deo ovog sranjeta. Evo ga, već su me udarili pipkovi glupi. Okej, sad se moramo mnogo više paziti. Oh my god, mislim da je pametniji ljudi da lijepo napadnemo malo pipkove i onda se sklonimo. Vidite ovako i onda idemo po drugi i onda ćemo tako uraditi. Mislim da je tako najpametnije. A ne, nije pametno jer onda me nabadaju pipkovi jer su se krenuli stvarati dinosaurusi, nisu. Izgleda se još ne stvaraju, što je dobro, sviđa mi se. Oh my god, kad se... Oh my god, alo, pipak, dila damage-a, dodge! Jesam li uspio dodge-ovati, nemam pojma. Oh my god, okreni se, vidi ga. Rock Drake-u, please, okreni se, jurete, lopte, glupe, od Rockwella, njegova jaja. Oh my god. Koliko se sad stvara već više ovih jaja, ne mogu da verujem. Ajde, prebi ovo sranje već više. Dobre, prebili smo ga. Sad pojedemo Shadow Stick sa Ute, jer vidi ovo. Sad mi se, zašto se meni ovo otvara, ne kontam? Koliko mi je armor, da vidim samo. Ajoj, koliko mi je armor već otišao. Ovo uopšte nije dobro, ljudi. Armor mi je otišao previše. Daj, moramo da prebijemo ove loptice. Moramo se i fokusirati dosta puno na loptice. Bolje ovako da stanemo lijepo i sad pucamo. Kad dođe neka loptica i nju ćemo prebiti. Evo ga ovako, ljudi. Ajde, hoće ubiti se, what the fuck. Idemo ipak sad vamo, ljudi, malo. Da prebijemo ovaj tu pipak. I onda se vraćamo. Vidi što mi jure ova sranja, lopte. Ajde, ajde, padni pipku, padni. Dobro, repetira se, beži sad od ovog pipka. Kako mrzim ovo da koristim shotgun, ne mogu ništa da vidim. Ok, prebili smo još jedan pipak. Idemo dalje, idemo jače. Oh, pojedi ovaj rup, nije rup primit, nego kuket primit. Ajde, vid neće da umre. Koliko mu treba jebote? Da, 10 treba, zaboravio sam, ljudi, izvinite. Ja pitam gluposti. Kad smo već proverili, ja ne znam stvarno zašto se ovo otvara. Ako neko zna, nek mi napiše u komentarima i ima da isključim da sljedeći put se ne mučimo voliko. Ok, prebili smo ovo. Idemo sada dalje. Idemo sada ovaj pipak da prebijemo. Ok, juri me još loptica. Shit. Ajde. Ok, prebili smo malo loptice. Sad trebamo pipak ovaj da prebijemo. Jaj. Ajde, koliko ti treba udarca već više? Ok, repetiraj. Shit, repetiraj. Oh my god, sad bez veze primam damage-a. Uništi ovo, dobre. Uništili smo loptice. Glupe. Sad kad budemo prebili ovaj zadnji pipak, ima lepo, ljudi, da... Oh my god, ima lepo da obučemo armor na sebe. Zbog toga što, kao što vidite, ovaj samo što nije puko. Nisam stvarno mislio da će ovoliko brzo armor da odlazi. Ajde samo da prebijemo ovaj pipak, jel možemo da prebijemo? Ajde, reci mi da možemo. Okej, ajde, repetiraj. A nećemo uspjeti. Onda, sad napadamo Rockwella. Jebi ga, daj samo ove dve loptice još da prebijem. Sad repetiraj ako je moguće. Ne, nije moguće. Ne znam zašto, ljudi, ali reload ne radi. Kad god stisnem R slovo, neće da se repetira. Možda treba na drugo slovo. Valjda ne treba. Jer onda sam ja sve vrijeme pogrešno radio. Ali uglavnom sad mi je takva taktika da kad stigne na nula, ovih kao emoa, onda lijepo stisnem ponovo ovaj lijevi klik. Da bi se krenulo repetirati. Jer shotgun skonta da nema više metkova i onda znate, automatski se repetira. Oh my god. Daj se da prebijemo loptice. Koliko ih je? Dobro, ima dosta puno. Mislim, nije dobro, ali... Šta ćete, ljudi? Prije nego što budemo prebili zadnji pipak, ima da obučemo lijepo armor na sebe. Ali prije nego što obučemo armor, ima lijepo da prebijemo sve ove loptice. Ok, sad repetiramo malo. Sad ćemo lijepo ubiti malo loptica. Ok, jedna loptica, druga.
treća. Sad izvadi ovo iz ruke. Da vidim, prebaci armor kod mene brzo. Oh my god, shit. Vrati ovo tamo. Ok, ne možemo više da se fokusiramo na ovo. Moramo prvo da prebijemo loptice ponovo. Stiže tu jedna. Prebili smo je. Sada sklonimo i da obučemo ljudi novi armor. Ovo, ovo, ovo. Gde mi je ovo jače, gde mi je ovo jače? Jesmo obukli novi armor, nismo još donji deo, trebamo da promijenimo. Ok. Ovo smo nekako dođovali. Nemam pojma nijakako. Da se okrenem samo. Dobre, repetiraj. I sad ću samo da vratim ovaj brokovani armor vamo. Oh my god, koliko ima ovih sranja već više. Ok, prebili smo ovo. Hoće napasti, vidi ovo. Skloni ovo iz ruke! Zašto me ova igrica ovoliko ne voli? Ajde, ajde, ajde! Krenuli su konačno meglosaurisi da biju. A mi ćemo na brzaka da popijemo ove venome. Fuck, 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 okej. Repetiraj, ej, bi ga ve... A, sad već kreće drugi deo. Dilali smo mu nula damage-a, brate. Sad ide u zemlju. I sad bi se trebali ovi stvoriti. Jer se stvorili već. Da, evo ih nema, svoji stvaraju se već. Sad ćemo se morat sve vrijeme kretati, ljudi. Oh my god. No, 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 no. Čekaj, zašto... Ja ne dilam damage-a. Skloni se, bre, ciganski settings-u. Nemam pojma nija kako se zove settings. Ali znam da je jako retardiran. Evo, ljudi, kreću sada... Da se zepuju. Oh my god. Daj da prebijem ovaj prvi. Gle što me udara. Gle što me udara. Gle što me udara. Gle što me udara. Ali ja njega isto udaram. Koliko treba metkova već više, prebij se, molim te. Okej, shit. Idemo sad dalje. Sad ćemo, ljudi, lijepo raditi jedan pipak po jedan. Sad nam se uopšte ne žuri. Jer sam skonto da... Ova nas može dismountovati, ako nas dismountuje, bukvalno smo skorom pa mrtvi. I sad ćemo što više obraćati pažnju na ove glupe loptice. Jer kao što vidite, ni one me ne vole. Ajde! Vid, promašio sam već 5 puta lopticu glupu. Repetiraj pušku, dobro je. Aj sad pucamo, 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 pucamo. E, ovako nikad nisam pucao, aj sad ćemo ovako pucat malo. Ok, odeš jedan pipak. Što je dobro. Repetiraj pušku. I ovo se ponovo otvorilo, ovaj settings. Nemam pojma zbog čega. Dobro, šta da se radi. Inače, ova arena je stvarno prelijepa. Pogledajte, kao u nekoj smo ogromnoj pećini. To isto kao i... To isto kod Broodmother, ali ovo je mnogo lepša pećina. Nego ona kod Broodmother. A vidi, glupe loptice. Okreni se, okreni se, okreni se. Vidi ga. Okreni se, molim te, Rock Drake-u. Okej, lupi ovo. Ok, repetiraj, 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 repetiraj. Ovo sam mogao sad lagano ubiti pipak. Ajde, crkni, dobre. Prebili smo, ljudi, pipak. Dobre, pa još ne dolaze ovi riperi. Meni se to sviđa. Ali ja se nadam da će sad megalosaurusi hteti me poslušati da napadnu. A ne da moram prići čak do njih da napadnu, likovi. Oh my god, prebi, ok, ovaj me udario malo, što nije ok. Brzo, prebi ovo, dobre. Oh, zaboravio sam pričati. Ja se sad moram, ljudi, fokusirati na ove loptice. Ši, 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 ši. Dobre, uspjeli smo skočiti prije nego što me udarilo. Dobro, ubili smo još jedan pipak. Koliko nameless me prati, jebote. I svi su alfa namelessovi. Svi su ono čađovani kao. Ili, kako se to već zove, nemam pojma nija. Moramo sad sve ove loptice da prebijemo. Sad se ovaj čađuje. Samo ja se moram malo paziti da ne bih upao u čađ. Ok, idemo, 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 idemo. Oh my god, sad mi juri ova neka ljubi... Ova bela lopta, mislim da ona deal mnogo više damage-a od ovih običnih. Tako da nju ćemo targetovati sada. Ajde! Pipku, umiri glupi. Koliko smo već metkova potrošili? Već smo 400 potrošili. Oh my god, ovo mi se uopšte ne sviđa koliko puno metkova trošimo. Trebamo malo da čuvamo metkove. Treba sam još malo napraviti, ja. A ne, trebam da pogađam redovno. Ovo mi je problem što... Nijedan metak redovno ne pogodim, znate. Trebamo ovako da uđemo u ovaj mood, kao. Za približavanje, kao. Evo, vidite, sad mnogo više damage-a dilujem. Dobre. Evo, nije dobro, sad me udarila ova loptica. Koliko nameless ova ima, druže, koliko mi ova armor i ovaj armor isto već puca. Polako. Oh my god. Umri. Či, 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 či. Dobro, ovo me nije udarilo.
Umrite loptice glupe. Mm. Ovo je ljudi stvarno jedna napeta borba. Ovo je za sad najteža od svih, majke mi. No, ok, tamo onaj se charge pipak, jer je to zadnji, ne, to je predzadnji. I onda ga ponovo možemo damage-ovati. Oh my god. Ovo je stvarno jedan od najtežih boss fightova. Sad ćemo lijepo ovako da uđemo u ovaj mod pa da možemo... Jao, sad sam primio damage-a lijepo. Shit, ovaj moj lik je već na pola health-a. Ajoj, druže. Ajoj, ali zapravo, ajoj. Još nismo ni na pola stigli, a on je meni već na pola health-a. Ok, prebili smo onaj pipak. I sad još zadnji ostao, ljudi. Aj, prebi ove loptice glupe. Loptice su stvarno za sad najiritantniji u ovom fajtu. My god. Dobro je. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje, idemo jače, idemo dalje. Samo da provim da li se snima. Ok, snima se, dobro. Nastavi dalje da pucaš. Pokreni se bre, nemoj tu da mi staneš. Oh, koliko me nema s ova juri. Shit. Ajde. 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 Ah, moram da repetiram. Ništa, ćemo se lijepo ovako okrenuti. I ne vjerujem da će još puno trebati. Dobro, prebili smo ga. Sad brzo stigni vamo, stigni vamo, stigni vamo, stigni vamo. Dobre, damage-aju ga. Ah, ši, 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 ši. Oh my god, otišao mi. Apprentice, kurac moj. Obuci ovo. Jebem ti Rockwella glupog. Damage-ajte što više možete. A, više ne mogu, shit. Ok, se sad će se... Jao, ne, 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 jao, šta me sve juri ovdje. Jebem ti mater. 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 Samo moram da pazimo da se ne čarđuje nijedan pipak. Jer ako se bude čarđuo, bit ćemo praktički mrtvi. I od ovih loptica... Oh my god, koliko primamo damage od ovih... 881 damage od pipkova glupih. Ok, prebili smo prvi ovaj pipak, sad će nam biti malo lakši, samo moram i loptice da prebijem. A ovaj me damage, ovaj, ova jedna loptica. Dobro, malo da popijemo medical brewova. Ok, pomeri se malo sad da pojedemo sve ovo. Dobro je. Ja se nadam da se Rockwell, ne Rockwell, nego da se Reaper još neće stvarati. Ja ne, šta radiš? Šta radiš, Rock Drake u glupi? Oh my god, ode mi Mastercraft! Vidi ovo. Oh my god, znači ova ima splash damage kao. Shit, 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 ljudi, mi smo praktički mrtvi. Hej! A, ovo me moralo damage-ovati, ova loptica glupa. Problem je što smo i spori, zbog toga što... Aj, sami vidite već zbog čega. Aj malo da prebijemo loptica i da vratimo stamine, pošto kao što vidite nemamo ni stamine više. Okej, okay, ajde stamina, stamina. Oh my god, već mi je otišlo health-a jako puno. Ajoja, Rockwell još tek je na pola, otišao mi više od pola health-a. Okej, okay, prebili smo i ovaj pipak. Oh, no, nemoj me udarati, retard u glupi. Oh my god! Što se nabijam ovdje u ova sranja, nemam pojma nija. Ajde. Vidio, nabio sam se ovdje, ljudi, neće da mi se odbije. Ok, okreni se. Koliko loptica ima? No, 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 no. Ok, pobjegli smo od loptica glupih. A nema se ovim još uvijek jure. Ok, prebili smo i sad i ovu lopticu. I ovu trebamo da prebijemo. I onu tamo. Shit, nismo imali dovoljno metkova. A, sad me ovo damage-ovalo. Koliko imamo metko? 631, ajoj! Ok, ovdje još jedan pipak, hvala Bogu. Oh my god, ljudi, ne znam da li ću uspjeti ovo. Ah, shit, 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 vidi sad koliko puno loptice ima. Sad se moramo malo na loptice fokusirati. Ok, prebili smo loptice, dobro je. Možda bi sad mogao, kad dođem do tamo, da donesem i nemoj svoje do Rock Drake-ova. Ne do Rock Drake-ova, nego do... Megalosaurusa i zašto ovo mora da se radi, oh my god.
Zašto mi se otvori ovaj neki access inventory? Nemam pojma zbog čega. Shit, prebi već više ovaj pipak. Dobro je. I ovaj samo tamo charge ovo svoje retardirano sranje. Oh my god, prebi već više ovaj pipak glupi. Dobro, sad se malo više fokusiram na ove loptice, tako da sad ne moram toliko često da menjam armora. Ok, repetiraj. Ljudi, pa ne znam da ćemo mi imati dovoljno metkova na kraju. E, Rockwellu, dobri su ti ovi recepti za hranu, znaš. Hoćemo biti prijatelji sada. Volio bi da mi bude prijatelj Rockwell, da se ne moram sad boriti protiv njega ovdje. Da umrem još. Repetiraj, ok, repetira se. Ostalo nam samo pola još od onog što smo imali. Valjda će biti dovoljno. Dobro, ako ne bude, imamo još malo ovog. Ali ako bude svo ovo nestalo sranje, ja ne znam šta ću raditi, ljudi. Ako su svi metkovi budu nestali. Morat ću sa Rock Drake-om da napadam. Ajoj, koliko loptica ima. Skoči i sad bum. Ne, nisam uspio jer nijam metkova. Prebi loptice, glupe, dobro, prebili smo loptice. I prebio sam i tentacle usput. Dobro, još dva je ostalo tentaclesa. Oh my god, jebem ti. Ljudi, znate koliko je još toplo u mojoj sobi, tako da još više sam ono iznerviran, isfrustriran i teško mi je, brate. Ne bih više trebalo da gađam ove loptice, jer stvarno nemamo metkova više za loptice. Da bismo trošili. Trebam da koristim ovaj pištolj za loptice. Ali ako već hoću da koristim, onda moram prvo da uništim ovaj tentacle. Trebam da sačekam da se skupi dosta puno na mestu loptica. Oh my god, gledaj što me sad likovi napadaju. Shit, dobro, sad smo prebili ova sranja. Ovaj moj Rock Drake stvarno nema puno healtha, što mi se uopšte, ali uopšte ne sviđa. Gledaj sad, ovaj hoće da se čađuje. Ne, ne, ne. Dobro, prebili smo tentacle. Oh my god, trebamo sad još ovaj, koliko, 10 udarac, tako nešto. I ode mi još metkova onda. Ajde, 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 fokusiramo se sad na tentacle, glupi. Samo moram da pazim da ne uđem u tentaclesa, jer onda ćemo biti dismountovani. Ja, sad sam malo primio bez veze damage, ali dobro, šta da se radi. Dobre, ubili smo ga. Ajde sad. Leti, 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 leti. Da imam armor, da li trebam da menjam? Ok, trebam ovo da menjam. Dobro je. Ostalo da li trebam? Trebam donji deo da menjam. Ok. I trebam ovaj... Trebam ponovo, ljudi, da menjam. Ši, či, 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 či. Lik već odlazi unutra! A damage-a mu nisam ni izdilo ovu uopšte. Evo ih reaperi, evo ih jebeni reaperovi. Ja zero damage-a dilujem reaperima. Oh my god, nemoj mi se sad otvarati, molim te. Trebam otić... Pusti ovo sranje, molim te. Megalosaurusi... Ajde, molim vas, napadajte ova ostala sranja. Shit, koliko damage-a sam primio već. Shit, ovo mi se ne sviđa, ima da izgubim. 800 damage-a sam primio. Ljudi, izgubit ćemo. Ljudi, ima da ladno, jebeno, izgubimo. No! Pomeri se više odavde! Skoči! I primio sam opet damage-a. Shit, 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 shit. No, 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 no. Oh my god! Pomeri se, Rock Drake, ima da umreš, Rock Drake, Rock Drake. Ima da umreš. Oh my god, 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 oh my god! Ljudi, umreće mi Rock Drake, ladno. Umreće mi jebeno Rock Drake, glupi. Umreće mi Rock Drake! Da, mrtvi smo, ljudi mi, lagano.
my god, ne brate, ne brate, ne brate. Ok, prebili su ovog jednog. Ajde ovako ćemo Megalosaurusima staviti da napadaju. Jer nemam drugog ljudi izbora. Jedno Megalosaurusi da mi pomognu. Bukvalno drugi izbor nemam. Znači nemam. Znači nemam drugog izbora, vidite i sami. Moramo sve vrijeme da bežimo. Jer ako ne budemo bežali, ima da umremo. Što će se upravo desiti. Ja mislim da ću morat zajahati jednog ovog lika. Ne, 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 nemoj da upadneš unutra. Oh my god, oh my god. Oh my god, uspjeli smo u zadnjoj trenutku da zajašemo jednog ovog Megalosaurusa. Shit! Ima da umrem! Ima da umrem, ladno! Ja ne mogu da verujem da se ovo moralo desiti. Ne mogu jebeno ljudi da verujem da se ovo moralo desiti. Znači jebeno ne mogu da verujem da se ovo moralo desiti. Jebeno... I gledaj, sad će mi stići ove loptice još. Uglavnom ljudi, kratko i jasno, šta se sad desilo vjerojatno pitate posle onog. Umor sam, da, jebeno sam umro. Stvarno ne mogu da verujem da sam, oh my god, brate, ostao sam bez reči bure s majke mi. Ništa, ajde barem podržite ovaj video, ostavite like, da bi se barem malo na srećni osjećao. Ajde vidimo u sljedećoj epizodi, pozdrav.